Takav Limpek Milk postoji od 2011. godine. U svom začetku je bila izuzetno mala mlekara, mini mlekara, koja je radila do 40 tone mesečno. Znači, u današnje vremenu taj posao je za nekih 10 godina smo napredovali do 3 puta, gde danas prerađujemo neke oko 100 tona mleka i od početka do dana današnjeg smo ubacili mnogo proizvoda nego što je bilo na početku. Mlekarske, odlučili smo se za mlekaru iz razloga zato što smo mislili da je to odličan porodičan biznis, da imali smo primjera mlekare Lazar Blace, mlekare Milhouse, shvatili smo da je to izuzetno, da kažemo, profitabilan biznis, nije težak za vođenje i samim tim smo se odlučili da mlekaru mi ovde dignemo iz temelja 2011. godine. Kako ste obezbedili sirovinsku bazu? Sirovinsku bazu smo obezbedili u početku iz Bele Palanke, znači dodatle nam je dovoženo mleko, dakle nam se dovozi i dan danas i iz Zaplanja ovde, mesto Grkinja, isto nam se i dan danas dovozi odatle. Danas smo proširili, danas poslujemo sa mlekarom Rosica Pogled, oni su nam trenutno najveći distributer mleka i oni nam najviše mleka dostavljaju u toku dana. Od početka pa do dana današnjeg u mlekari je izuzetno i najbitnija stvar higijena. Znači, od higijene sve potiče. Znači, kakvi će proizvodi da budu, utiče mnogo kako se ljudi ophode prema mašinama, prema stvarima s kojima rade. Znači, gledamo da posle svakog pakovanja bilo čega, to ide na izuzetno čišćenje. I to je ono što je ključ svakog posla u mlekarstvu. Higijena. Vi ste ovde značajno sredstvo uložili u podizanje ove mlekare. O kojim se sredstvima radi? U mlekaru su uložena znatna novčana sredstva, jer je mlekara, kao što smo i sami rekli na početku, dignuta iz temelja. Bilo je potrebno dosta truda, želje, građevinskih dozvola, materijalnih dozvola, sve to urađeno po propisu. Mlekara je priznata od strane Veterinarskog instituta po svim propisima. Imamo dozvolu da radimo do 10.000 litara mleka na dnevnom nivou i sve moguće proizvode. Koji su to bili prvi proizvodi koji su bili prepoznati od strane kupaca kao ta prepoznatljiva robna marka koji su danas? U početku je to bilo, da kažemo, jogurt i pastrve mleko koje i dan danas održalo kvalitet. Ali smo danas prepoznatljivi, mogu reći, po sitnom siru i papriku u pavlici. Znači, to je proizvod koji smo vremenom usavršili i podigli ga do maksimuma. Znači, to je trenutno, to je, da kažem, delikatest naše kuće. Međutim, kako naglašavaju, to im je omogućilo da sada sve proizvedene količine mlečnih proizvoda bez problema plasiraju na tržište. Pre nego što ste krenuli u preradu mleka, vama su verovatno bile potrebne i neke dozvole, papirologija određena, šta tačno? Tako. Pa evo, od Ministarstva poljoprivrede i šumarstva i vodoprivrede smo dobili rešenje o tome šta naša mlekara može da radi tačno i čime može da se bavi. Znači, preradom kravljeg mleka, znači termički obrađeno mleko ili pasterizovano mleko, feministički proizvodi od mleka, jogurt, kiselo mleko, pavlaka, termički obrađena pavlaka, kajmak, mladi kajmak, sirevi i proizvodi od sira, sirevi sa zrenjem, znači to su polutvrdi sir i meki sir, sirevi bez zrenja, to su sveži sir i sveži sir sa parnog testa. Kačkavalj, proizvodi od sireva, surutka, mlečni namazi.
osim te papirologije, vi verovatno da redovno ispitujete i tu bakteriološku i hemijsku ispravnost vaših proizvoda, kako, na koji način? Tako je, pre svega, znači, mleko kad dođe kod nas ovde, se ispituje u laboratoriji kiselost mleka i da li je mleko pod antibiotikom. U slučaju da je mleko pod antibiotikom, to mleko se vraća i ne pušta se u proizvodnju. Redovno kontrolišemo, znači, sve proizvode u javnom institutu u Nišu za ovu oblast. Koliko je bitno da se prođe sva ta papirologija da bi ti vaši mlečni proizvodi se pojavili na tržištu? Pa izuzetno je bitno, znači, mleko pod antibiotikom nikako ne sme da se pusti iz razloga, zato što neko može da bude alergičan na taj antibiotik i to može da dođe do neželjenih dejstva i na kraju firma može da dobije tužbu zbog toga. Tako da izuzetno vodimo računa o tome i o svim tim sitnim detaljima, jer su to u principu i najbitniji detalji. HACCP na dnevnom nivou, znači, to se vodi po knjigama, to radi tehnolog koji je zadužen za to. Što se HACCP-a tiče, koliko je bitna njegova implementacija kad se tiče bezbednosti proizvoda? Pa, za nas je to izuzetno bitna stvar, znači, zato iz tog razloga imamo tehnologa kome se niko ne meša u posao i koji vodi izuzetno računa o tome da sve bude kako treba i na najboljem nivou. Da li planirate da implementirate i druge standarde, pošto postoje, da kažemo, i ti neki novi standardi vezani, znači, da to ako budete uslovno rečeno krenuli u izvoz vaših proizvoda? Da, naravno, morat ćemo radi pre svega naše bezbednosti, a i bezbednosti drugih ljudi. Da li implementacija tih standarda, plaćanje tih neophodnih analiza, poskupljuje na neki način vaše proizvode? Pa ne. Pre svega to radimo da bi zaštitili sebe. Znači, to je stvar zbog koje sve ovo radimo. Znači, da nemamo to, da ne kontrolišemo sve naše proizvode, ne bismo mogli da radimo sa ovolikim brojem ljudi s kolikim danas radimo. Sve te analize, primjena HACCP-a je u cilju, pre svega, zaštite potrošača. Tako je, zaštite potrošača i naše lične zaštite, u krajnjem slučaju. Pa mi imamo, znači, na mesečnom nivou dnevni ulaz i izlaz proizvoda koji vodimo zbog naše politike, da znamo kako koji proizvod iz meseca u mesec prolazi, znači, to je ono što mi vodimo. Iz meseca u mesec se vodimo time, ako vidimo da se neki proizvod smanjuje kroz mesec, provjeravamo zašto je tako, provjeravamo kvalitet, provjeravamo da nije došlo do neke greške naše tehničke, da se zbog toga možda nije umanjio proizvod, na taj način vodimo politiku firme. Dakle, to je bitno i zbog, da kažemo, te uspešne prodaje. Tako je, naravno. Svako preduzeće, ja verujem da to radi na mesečnom nivou ulaz, izlaz robe, pre svega zbog sebe, da vidi da li greši negde, da li ima negde problem, da li postoji negde zastoj i tako to. Proizvodio kvalitetan sir, mleko, jogurti, potrebne su, da kažemo, te moderne mašine. Koje su to mašine ovde instalirane, postavljene? Da pođemo od početka, od prijema. Od prijema u prijemu imamo
prijemni sud gde se vrši prijem mleka. Posle prijema mleka, mleko dolazi u balansni kotlić. Iz balansnog kotlića ide u paster, gde se vrši pasterizacija mleka, zavisno od proizvoda na kojoj temperaturi se radi. Iz pastera ide u homogenizator, iz homogenizatora znači idemo sad u sudove D1, D2 ili D3, zavisno od proizvoda. Znači u D1 obično radimo jogurt, D2 kiselo mleko, D3 paster mleko, gde se mleko znači hladi da bi i greje se da bi moglo da se zaseje na određenoj temperaturi. Dole imamo za sireve sudove, znači D4 i D6 duplikatore. Tamo se isto šalje mleko drugim cevovodima i tamo se zasejava sir, čeka se 5-6 sati, posle toga se kuva na određenu temperaturu i cedi se preko noći, sutra dan se vadi. Su ove mašine bile uvezene ili su naše proizvodnje? Ja mislim da su u naše proizvodnje. Ovo su vredne mašine, ovde su velika sredstva uložena u ovom. Velika sredstva je vlasnik uložio i baš je fino mlekara, dobro je za posao. Fino je za posao ovde baš. Ovde je kompletno zatvoren taj proces prerade mleka u te mlečne proizvode? Da, kompletno je zatvoren. Znači od prijema znači do završnog proizvoda sve je zatvoreno. Koliko je to značajno za kvalitetan proizvod? Značajno je, pošto je tu odstranjena mogućnost ulaska bakterija u neki proizvod, znači sve je zatvoren sistem, tako da proizvod imamo vrhunskog kvaliteta, sve proizvode. Počnemo od jogurta, kiselog mleka, pavlake, sitnih sireva i tako dalje. Kako ste vi dolazili do tih znanja, neophodne tehnologije da biste proizvodili ovakve sireve? Ja sam se naučio tu od tehnologa pre mene koji je bio i jedan pasterizator koji je bio tu na mesto pastera. Naučio sam se za 5-6 meseci, 7, ja toliko radim ovdje. Dakle, vi ste to učili od stručnjaka? Stručnjaka, da, od tehnologa. I u ovoj mlekari je ta tehnologija savladana? Jeste do vrhunca, znači do vrhunca. Znači. I vi možete slobodno da kažete da odavde iz ove mlekare tom tehnologijom izlaze veoma kvalitetni proizvodi. Tako je, znači baš kvalitetni proizvodi sa rokom trajanja koji je stavljen na deklaraciji, obično koliko i traje i duže traje od toga, tako da baš su nam lepi proizvodi u kuću. Ono što je takođe važno, ovde su primenjeni svi ti standardi u proizvodnji mleka. Da, HACCP standardi su, znači svi, znači pasterizacija se radi na određenoj temperaturi, mleko se čuva ako treba za sutra dan, na određenoj temperaturi. Znači sve po HACCP standardu se radi. Znači u laboratoriji tamo radimo analizu mleka, tako da uopšte znači, ne može da nam pobegne ni jedan postupak koji nije dobar, znači u toku prerade mleka. Prvenstveno sa kojim smo počeli su paster mleko koje pakujemo isključivo u ovakvom pakovanju, litarskom pakovanju, 2,8% mlečne masti. Ono se pakuje na traci i ovamo, ređe se posle toga u gajbice, ono je, znači, nije, ono je kratkotrajno, dan do dva je rok trajanja. U početku smo isto krenuli i sa jogurtom. Jogurt radimo tri ambalaže, 0,18, 0,25 i litarski jogurt.
mlečna mast je 3,2%. To je, recimo, da kažemo, drugi proizvod koji smo... Kasnije smo krenuli sa pavlakom. Pavlaka koja se radi na 12%, 12% mlečne masti. Izuzetan proizvod. Da bismo kasnije nastavili sa kiselim mlekom. I onda smo došli, recimo, čime možemo da se pohvalimo, je paprika u pavlaci. Paprika u pavlaci je specijalitet kuće. Izvozi se u celoj, znači, južnoj Srbiji. Kvalitet je, znači, pakujemo proizvode u 0,5 i u ambalažama od 5 kila gde ide paprika cela, punjena sa pavlakom. Sitan sir je isto proizvod na koji dosta baziramo naše poslovanje. Recimo da baziramo najviše na sitnom siru. Iz razloga zato što imamo dosta ekskupaca i ljudi kojima vozimo ovaj sir, znači pekare po Nišu, razne kompenzacije idu preko sira, to je, znači, recimo za nas najbolji proizvod koji imamo i s kojim smo izuzetno zadovoljni. Najnoviji proizvod koji smo dobili sada, od skoro, je ova kriška sir. Znači, kriška sir je od 25 do 45% u svojoj masti. Pakuje se u ambalažama od 0,5 kg, zavisi kako kom odgovara. Recimo da smo ovo pakovanje od skoro ubacili jer je praktičnije za kupovinu i uglavnom ga imamo samo po našim maloprodajama. Znači sve ovo što vidite ovde, sve to imamo po svojim maloprodajama i svoju proizvodnju baziramo na našim maloprodajama. Pored kvalitetnog proizvoda koji vi definitivno imate, tu je bitna ambalaža, pakovanje, etikete. Kako ste to rešavali? Znate kako, to uglavnom rešavamo na višemesečnom nivou. Znači, planiramo ambalaže, recimo, na jedno 3 meseca. Znači, to su ove čašice 0,18 u kojima pakujemo pavlaku, jogurt i kiselo mleko. To praktikujemo da naručujemo za jedno 3 meseca sigurno da imamo ambalažu, jer nikad ne znamo kad može šta, kako količinski da izađe, da se u trenutku poveća proizvodnja i onda moramo da mislimo unapred. Znači, to se uglavnom naručuje mesec dana pre nego da nestane, pošto se radi sa štampom i onda je potrebno i toj fabrici vremena da izradi. Što se tiče litarskih ambalaža, to nabavljamo ovde u Nišu, jer nam litarski jogurt izlazi konstantno dosta i moramo da imamo to blizu. Znači, to je jedini proizvođač kog imamo ovde u Nišu. Kako ste rešili dizajn etiketa? Jeste vi to sami radili, angažovali neku specijalizovanu agenciju ili kako već? Ovako, dizajn gledamo da menjamo često, znači recimo nekih 3 do 4 godine menjamo kompletnu ambalažu što se tiče dizajna. Ove godine, to jest prošle godine smo menjali zvanično, promenili smo i logo. To nam je radio specijalista Petar Gursać koji se dečko bavi tim dizajnom, studira to i on nam je izradio ovaj dizajn. Pored te ambalaže, dizajna, bitan je i marketing. Kako i gde se reklamirate i koliko je po vama marketing bitan? Pa znate kako, u početku, to je starija generacija, jer je otac vodio firmu na početku, njemu marketing nije bio nešto mnogo bitan. Kako vreme ide, tako ja ulazim sve više u posao i svesna sam generacije koja dolazi da je marketing izuzetno bitna stvar u današnjem vremenu. Tako da smo u poslednje vreme krenuli da se reklamiramo malo na radiju, malo po tim stanicama, po televizijama, reklame i tako to. Znači, to je za neki početak, recimo, ali planiramo da to izuzetno povećamo na veći nivo, jer je marketing u današnjem vremenu sve. Koristite li društvene mreže kao način za reklamiranje? Tako je, tako. Imamo našu Instagram zvaničnu stranicu, imamo našu Facebook stranicu, tamo se vide svi naši proizvodi, naša mesta gde imamo prodavnice, to je maloprodaje. I tu uglavnom ima sve vezano za preduzeće. Je li to već imalo neki efekat? Pa znate kako imalo efekta, javljali su se kupci, ekskupci koji su želeli da probaju naše proizvode, što se kasnije ispostavilo u odličnu saradnju. Vezano za marketing, za reklamiranje, šta planirate u toj nekoj bliskoj budućnosti? Pa planovi su, kažem, u bliskoj budućnosti da postanemo taj jedan mali brend za koji će svi znati i za koji će se, o kom će se pričati kako su proizvodi visokog kvaliteta.
2012. godina, tako smo poslovanje širili na Pirot, Vranje, znači sva mesta oko Niša, recimo Južna Srbija, veći deo da se snabdeva našim proizvodima. Znači to su i brze hrane, ćevabdžinice, marketi. S obzirom da ste vi mala mlekara, jesu li vaši proizvodi prepoznati na tržištu kao ta, da kažemo, neka prepoznatljiva robna marka? Pa znate kako, u početku nije bilo, dok smo bili samo po našim maloprodajama, retko ko je znao, ko je nas poznavao, znao je o čemu je reč. Kasnije, vremenom godinama, kad smo krenuli da radimo s ljudima kompenzacije i da nudimo to, možemo reći da smo stekli brend koji ima svoj kvalitet i ljudi su zadovoljni kvalitetom i cenom, što je nama najbitnije u principu. Kakvi su vaši dalji poslovni planovi? Šta planirate u nekoj skoroj budućnosti? Kroz jedno 5 godina planiramo farmu našu, znači ličnu farmu gde ćemo imati svoju sirovinu u kojoj ćemo biti 100% sigurni, kao što smo i sada sigurni u većinu, ali to je proširenje posla na kome se trenutno baziramo, znači naša sirovina i naši proizvodi. Planirate da širite tu paletu proizvoda? Paletu proizvoda je definitivno planirano da proširimo, samo trenutno smo zadovoljni ovim čime imamo i čime raspolažemo. Kapacitet je trenutno negde oko 40% mlekare iskorišćen. To planiramo da dignemo u narednih godinu i po dana bar do 60%. Time bi mogli ostvariti znatno veću zaradu? Tako je, znatno veću zaradu, znatno veće tržište. Planiramo jug Srbije kao tržište, Pirot, Leskovac, Vranje, sva ta mesta oko Niša, ko je probao naše proizvode, svi su izuzetno zadovoljni.